Pa mi možemo reći zaista da su to dve neodvojive teme. Nekako već je tradicija da na ovakvim seminarima javno-privatno partnerstvo bude jedna od tema koja je jako važna i bliska za temu javnih nabavki. Zašto je to važno? Zato što procedura odabira privatnog partnera u projektima javno-privatnog partnerstva primenjuje se u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Dakle, kompletna procedura od raspisivanja javnog poziva, izrade konkursne dokumentacije, izbora najpovoljnije ponude i potpisivanje javnog ugovora, dakle, sprovodi se po zakonu o javnim nabavkama. I ono što je negde najbitnije i što smo mi u našoj praksi višegodišnjoj uočili na terenu u jedinicama lokalnih samouprava u različitim opštinama i gradovima jeste da negde postoji ta bojazan u samoj proceduri. Budući da su to vrlo kompleksni projekti, negde problemi, nedostaci, nejasnoće u samoj pripremi dokumentacije i sprovođenju ovog dugoročnog procesa i dugoročnog aranžmana. Projekti javno-privatnog partnerstva, za razliku od javnih nabavki, podrazumevaju jedan dugoročni ugovor, dakle od 5 do 50 godina. Vi birate određenog privatnog partnera da se uključi u domen javnog sektora, da pruža određene usluge, javne usluge i gradi neku javnu infrastrukturu za vaše građane i naravno posle određenog perioda vremena ocenjuje se taj nivo kvaliteta usluge i nakon isteka roka ugovora privatni partner izlazi iz projekta i sve ostavlja javnom telu na upravljanje, odnosno na funkcionisanje. I u tom smislu je jako važno da poznajemo dobru proceduru javnih nabavki da bi u ovako dugoročnim aranžmanima mogli da primenjujemo čitav ovaj proces. Zaista moram da pohvalim grad Pirot. Grad Pirot ima već 3 odobrena projekta javno-privatno partnerstvo od strane komisije. 2 projekta se tiču energetske efikasnosti, jedan se odnosi na javnu rasvetu, zamenu do sadašnje dotrajale rasvete LED osvetljenjem, drugi projekat se odnosi na grejanje na biomasu u školama i treći projekat se odnosi na gradsko-prigradski prevoz putnika, dakle mnogo je komunalnih usluga i komunalnih delatnosti koje se na ovaj način poveravaju i ono što znam jeste da grad Pirot priprema i razmišlja još nekim projektima i nekim inicijativama po modelu javno-privatnog partnerstva. Ova inicijativa je zaista sjajna zato što mi u komisiji danas imamo preko 100 lokalnih projekata, dakle 112 projekata je odobren od strane komisije u jedinicama lokalnih samouprava i zaista smo ponosni jer su upravo lokalne samouprave prepoznale ovaj koncept i rešile različite komunalne probleme ili probleme u nekim drugim oblastima koje su imale tradicionalno na ovaj način, a možda svoje sredstva iz budžeta preusmerila na neke druge oblasti koje su u tom trenutku bile goruće, a privatni sektor uključile tamo gde on najefikasnije može da sprovodi određenu uslugu. Tako da zaista pozdravljam ovu inicijativu i komisija se već tradicionalno priključuje ovakvim inicijativama i učestvuje, možemo da kažemo, na ovakvim seminarima i edukacijama kako bi podigla nivo znanja i kapaciteta u Republici Srbiji u oblasti javno-privatnog partnerstva.